Dobrodošli u IG kanala Pani... Pani video. Pani video. Pani video, povuci se malo gore. Ok. Znači, više danas... mene jako mnogo. Mnogo? Hoja. Danas radimo... Danas radimo video šminkanje sa zatvorenih očiju. Dakle, ja šminkam nju sa... bez očiju. Zatvorenih očiju. Bez očiju. Ovako. Juka je htjela stavi sebi beauty, ali bolje da stavi beast, zato što će da mi uništi kao zver. Da. Ubićemo. O, hoćemo. Beast. Stavi beast. Da počnemo. Stavila sam bist. Ok. Ljudi, ako me ubije, znate da vas sve volim. Kad ćemo? Ili da postoji sredstvo za skidanje šminke. Ne znam šta je ovo. Čekaj, ti zlo jezi, valj. Ne, ne, o, znaš, da je, tako da... Joj, staj će mi! Umreću. Znači, mi staviš na oči, ne daj Bože. Mogu da gledam djecu koju prebijaju, izvinjam se. Čak mi je u ruku obrata. Ljudi, ona mene bije. Uništava me. Ajde. Pa znaš šta će sad uzme. Ubit će me. Ne daj Bože da se ti šminkaš bez ogledala i bez očija. Ajde, dalje. Strašno. Ovo nemojte raditi, ljudi, ona će mene da uništi. Da vidim šta je. Mi je stavila samo ništa, nije stavila kako treba. Jo Bože, ko znaš šta će sad uradi? Da mi je četki za šenke. Ljudi, već i samo grozno. Da buri bara. Samo ću zatvorim oči. Oh my god. Ovo je tužno. Neću. Ljudi, ona mene ubija. A vi ništa. Mnogo vam hvala, divni ste. Ne znam baš ko. Joj, ne, ne Bože. Djuka, kao mi je ovdje. To. Ne, dosta. Čekaj, žva. Ne sprečavaj. Ljudi, gotova sam, uništava me. Gotovo. Čemu život je gotov? Posle ovoga. Ovako ću ja se slikam i dostavim na Facebook. Ti ne koristiš Facebook, ne laži narod. Istina, ja imam otvorbu Facebooka, ne koristim. Ja sam na Twitteru 24 sata dnevno. Znaš šta će dole. Bože, me sačuvaj. Ne. Što radiš s tobom? Dabu riba rabu da. Kao da me maže slepa baba. Se stvarno izgledam kao da se mi zašla iz bitke. I to mi prebili su me štreberi, brate, izvrljali me. Samo da vam kažem da sam ja inače kao... Mala, kad sam u prvom razredu pisala temu kako neka devojčica viče dvojici dečaka s prozora, ne brinite, kao auto kreće sam. I kao viče ta devojčica ljudima s prozora, ne brinite, to je samo slepa baba koja vozi kola. Prešto se gomila gluposti, trebam.
Ljudi, ja posle ovoga verovatno ko zna kako ću da mirišem. Koliko šminke. Oh my god. Okej. Okej, dovoljno. Da je. Dovoljno, izgledam full bita. Djoko, izgledam kao da sam izašla iz drugog svjetskog rata. Okej, okay. Samo još jedna stvar. Sad vidim gde je. Nađi mi olovku za obje. Ne, ne, ne pa da mi napunu. Bilo, podaj mi. Kje gde nađu? Olovka za obje. Nisam se ovaj jedna. Ne mogu nađu olovku za obje. Nope. Čekaj nađu. Evo je. Dobro, je nisu tu, ali okej. Okej, gotova sam. Čekaj da napiham, ne smijem. Okej, dosta, mislim da možeš da skineš. Uništila me. Znam kao da su me bili 4 sata. Joj, sjaj, znam što ti jari ukus. Okej, makar nije ukus. Ljudi, ovako je zlaka za svaš prijatelj. Šminka nas lijepo. Da. Unakazit ću i ja tebe, samo da znaš. Da. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio, lajkujte. Ako vam se svidio kako me ona uništava, lajkujte da ja uništavam nju. Vidimo se. Vidimo se.